Hajdemo u bioskop, sam otkucao. Nedelja popodne beše vrlo sunčana. Povratna je poruka stigla ubrzo. Pola deset trg, vidimo se, to je to. Stigo hrano. Ma, imam igrice. O, malo kasni. Pozvaću da vidim kad ćeš da stigneš. Kako? Dobre, sad nedostupan. Čemu ti služi taj telefon? Punjač od sad nosi sa sobom. A čemu ti služi ta glava? Ne znam da li si zbog mene uključio na silent. Zovem te ponekad dobro, možda prečesto. Ne sjećam se opcije što sakriva mi broj. Taraba, 31 taraba i nije zvezda. Kada vidiš taj poziv propušten. O, obavezno zovi. Da jednom ja tebi poziv odbijem. Javi mi se. Možda je hitno, možda je poplava, možda požar. Odbij poziv, pa ubit ću te. Zbog tebe ću zaglaviti u dvorca. I opet onaj jedan poziv na tebe ima da iskoristim, samo da znaš. Samo mi, nemoj se javiš. Aj vidi, te ubijem pa da se ne javiš, pa da te opet ubijem. Pa vidi da mi se ne javiš. Broj koji ste dobili trenutno nije normalan.